Najbolja mlada glumica po oceni žirija Dana komedije u Jagodini je naša gošća. Jelena Trkulja je ponela titulu za ulogu Helen Hubbard u hit predstavi Pozorišta Boško Buha ubistvo u Orient Expressu. E, evo nas zajedno, Jelena i ja, i sad zvanično ovako da ti čestitam. Ovo, malo smo se nasmijele, mislim, u svakom slučaju kompliment mlada. Yes. Ali ja znam da to često biva vrlo iritantno u glumcima. I to ovaj, nema ono kao i dečacima, odnosno i muškarcima i ženama kao ok, ali ja već kao imam jednu ozbiljnu zrelost i puno rada iza sebe. E, kako se prave te odrednice i to kao najbolja mlada glumica, to zvanično je naziv nagrade? Tako je, tako je. To je zvanično naziv nagrade. Zapravo sada je bila ta zvanična dodela preksinoć u Jagodini i eto, sticajem lepih okolnosti sam uspela da budem prisutna, nije bilo večernje predstave i nisam stigla da se raspitam zapravo ko je i da li je ikada oborio rekord mladosti za najbolju ulogu. No, mislim da je to, mislim da članovi žirija, obzirom da imaju i snimke naših predstava, ove godine potpuno drugačije, vi imate zapravo snimak iza koji obrazlaže zašto baš vi i kako. Nekada su imali i zvanične obrazloženja koje će pročitati publici, ovaj, članovi žirija, zašto neko ovo sada. Sada su bili snimci. I ovaj, zapravo mislim da, nisam u stvari pitala, ali mislim da ako bih nekako logički zaključivala, mislim da je to po načinu igranja uloge verovatno i možda čak i nekom stanju duha. Večna devojčica. Eternal. Ali ne znam, meni se čini, da, obzirom da kod mene zrnce te sujete nikad nije postojalo, tome sam baš zahvalna, meni je ovo jedan najlepši zapravo kompliment. Ako bi postojala ta ženska sujeta, ova mladost je više nego zahvalna. Mislim da je to zapravo malo i po načinu igranja i verovatno i po stanju nekog elementarnog duha ili čega god. Pričaj mi sada sve. Večeras igrate predstavu i hvala ti na toj profesionalnosti što si došla. Pa meni zadovoljstvo. Da, i ja ti se uvek zaista radujem. Večeras igrate predstavu i ovo je stvarno hit predstava. Sad to nije ono kao novinarski, nego to je ono što bi se reklo, traži se karta više i unapred i prosto treba se organizujemo za svoje predstave. Šta misliš, šta se dogodilo? Mislim, postoji ta zaljubljenost u Agatu Kristi, ali neko i u Orient Express je učitav u tu priču, ali čini mi se nekako i da glumačka postava logično je prilično važna za publiku i prosto da vas vidi u tim očigledno bravuroznim ulogama. Da. Pa zapravo, evo, neskromno govoreći, svako od nas ponaosob ima dovoljno prostora i dovoljno, zaista, evo baš taj atribut, iako pretenciozno zvuči, bravurozno igra, drži pažnju. Mislim da nije samo Agata Kristi ovaj razlog, mislim da je prvenstveno, kako smo se mi ranije šalili, naš, ali stvarno, naš Poirot, odnosno Adrija Milošević, koga ćemo uvek i zauvek izdvojiti kao hodajuću zvezdu na Balkanu, krajnje normalnu, krajnje sa nogama na zemlji, pristupačnu, plemenitu, dobronamernu osobu, divnog kolegu, divnog partnera na sceni. Mislim da je on jedan zapravo, sem Agate Kristi, mislim da je Andrija Milošević jedan od glavnih uzročnika. Jer improvizuje. Improvizuje besomučno, ali je divan. Zapravo, kod Andrije je specifično, jer on zahteva maksimalnu budnost partnera na sceni. Nema ono kao znam tekstno što je, kao čekaj, sad je ovo nešto novo. Da, improvizuje, ali genijalno improvizuje i nama je onda zadovoljstvo da se mi zapravo nadovezujemo. I cela glumačka podela, zaista kažem svako ponosom sad da ih ne nabrajamo sve, da ne bude kao... Da, igrokaz, mislim, zato što volela bih da sam donela onaj program, a vidim slike su u pozadini. Pa će da prepoznaju sve ljude. Svako ponaosob uživa, igra se i mi zapravo igramo utakmicu za Poirota i iza scene i na sceni je podjednako uzbudljivo. I uopšte mi smo jedan tim i ansambl, ne samo ove predstave, i ansambl Pozorišta Boško Buha, o čemu ćemo sigurno sam i govoriti. Morat ću da iskoristim što si tu i da razgovaramo i na tu temu. Naravno, naravno. Ali što se tiče ansambla, evo baš konkretno ove predstave, tolika jedna ljubav. Mislim da to... Ja, bila je radost neverovatna na početku. Ja sam sticam okolo sredo čula eho i ovi kad ste krenuli da spremate i znam da ste svi ono baš sa uživanjem i prihvatili uloge i krenuli da se igrate. Jeste, radost i ljubav. Znači, mislim da je to x faktor ove predstave i čini mi se, evo, većina ljudi koja je gledala, komentar je bio igraćete ovo dugo, dosta godina. Doveka, da.
igraćete ovo dugo, sigurno, zato što je i sve vremenski i vanvremenski, možemo tako da nazovemo i ovaj tekst. Reci mi kada je Helen u pitanju, osim što je žiri koji ti je dodelio nagradu, prepoznao i tu radost igre, i tu poletnost, i tu devojčicu u tebi, pretpostavljam da je ono, u glumačkom smislu, prosto ti si morala prođeš jedan proces pripreme tog lika. Šta ti je bilo važno? Najvažnije... Jer imamo sad, izvini što ću te prekinuti, nego sad generalno ljudi kada rade neku vrstu neadaptacije, ako je već napravljena serija, film, a sada to postaje kasnije pozorišni komad, masovno tvoje kolege odbijaju da to gledaju i uopšte ne žele da imaju tu neku vrstu opterećenja već odigranog. Da, pa zapravo ovde je bio tako jedan divan prostor zato što je adaptacija Ken Ludviga drugačija u odnosu na ovaj najnagrađivaniji film iz 73. valjda čini mi se Sidney Lameta. Tako da ja sam pogledala taj film, ja sam jedna od tih štreberki koja voli da pogleda sve što je na datu temu. No, na tom filmu sam se zapravo zaustavila jer sam shvatila da je toliko dobro što je toliko različito. Obzirom da je ovo adaptirao Ken Ludvig sa jednim divnim humorističkim detaljima koji ovde nisu bili dostupni toliko u filmu. I da, naravno, pročitala sam i roman Agate Kristi, mislim, svi smo pročitali. Tako da je pitanje bilo šta mi je bilo najbitnije. Pa najbitnije mi je bilo da sledim indikacije Darijana Mihajlovića, našeg reditelja, koji je rekao, u stvari, najkoncizniju stvar, a to je da se svako u okviru svog lika igra sa žanrovima. Mislim da je upravo to ta mladost svakog od nas na sceni za ovu predstavu mladost igre, ne likova koje tumačimo, naravno, igranje u okviru žanrova, što bi značilo da svako u okviru svog lika može da se igra sa žanrovima koji su dozvoljeni. Recimo, konkretno ja se igram i sa bajkom, i sa hororom, sa komičnim hororom, sa antičkom tragedijom na kraju. Znači, igramo se različitim žanrovima svako u okviru svog lika i nekako sve kao jedan raznobojni, pa Almodovar film, recimo, i to je bila jedna od Darijanovih indikacija, vi zapravo prisustvujete jednom raznobojnom, gromoglasnom, nećemo reći cirkusu, ali raznobojnom i gromoglasnom načinu igre sa raznoraznim nivoima koji se svakako menjaju u skladu sa situacijom i scenom koju tumačimo. Dovoljno mi je ovo što ste rekli, indikaciju tog Almodovara, puno boja i nekih promjena koje možda nisu očekivane. Da, to je toliko velika radost. Ja nisam ni znala, ja sam zaboravila zapravo od akademije kad smo na trećoj godini Fakulteta dramskih umetnosti. Eto mi svakako svaki student, a mi u klasi profesorke Goce Marić smo radili žanr. Tako da mi je to bilo zaboravljeno. Šta se najviše vole? Gde se ti najbolje osjećaš? Pa evo, meni je ovo... Poigravanje žanrovima. Da, poigravanje. Znači, ja se u stvari najviše volim brze promene, najbrže moguće promene, reakcije koje više su na, koje su sve samo neprirodne, a onda dođu i do toga da budu prirodne. Mnogo mi se to sviđa sa igranjem svega što je unutar jednog jezgra. Sviđa mi se kad je nešto toliko prenaglašeno. Baš mi se, i isto kao što mi se sviđa, sećam se baš, imala sam tu sreću da imam potpunu kontru u, ne volim tu reč, TZV karijeri, ali u Majka Hrana recimo u Narodnom pozorištu, tu sam igrala Nemu Katrin. To je toliko bilo, ona je imala samo neke urlike. Duda Stojanović je bila Majka Hrabrost. I sećam se, Bože, ova uloga, Helen Hubbard, je sve što bi ova ikada Katrin želela da kaže. Jer ovde je sve implozivno, sve je unutra, sve toliko je svedeno, toliko je strašno bolno. A ovde je sve eksplozivno, glamurozno, duhovito. Mnogo mi se sviđa to neko izbacivanje nečega što ni ne znamo da li imamo, a što neki nazivaju zapravo komično. Ma bravo, a ti to umeš, i to da to tačno znam. Mislim, to je sad potvrdio i žiri šta sad ja kao ti to umeš, ali ja te to pratim bukvalno od akademije nekako, jel? Ono što moram da, evo, imamo još 2 minuta, evo, rekla sam ti kao 15 minuta. Kako to tako rekla, da, vreme. Kada govorimo o pozorištu Boško Buha, mi smo nekako i otvorili u nedelju i to nam je bila vrlo aktivna tema, potpuno logično. Šta se on
ovom trenutku dešava i kako je tvoje lično osjećanje. Mi smo ovaj pravni aspekt obradili, šta se sve dešavalo, a sad zanima emocije. Pa, emocije su da želimo svi, svi do jednog, i gosti našeg pozorišta, a i članovi ansambla, mi svi do jednog imamo jedno porodično osjećanje da želimo da se vratimo u našu kuću na Trg Republike. Tako je. Jasno smo stavili do znanja da ne želimo Beograd na vodi i online je peticija i dalje u toku, tako da pozivamo sve ljude koji nisu potpisali da potpišu. Imamo već, ne znam, to je podatak na internetu, ja mislim da je sigurno 12-13 hiljada već potpisa i imamo javne obraćanja pre, odnosno pre ili posle predstave. To će se dogoditi večeras. Sigurno će se dogoditi. Da, na Orient Expressu. Tako da mi to zaista želimo zbog svega, da ne pominjemo, a upravo i zbog onog o čemu smo pričale pre uključenja. Da želimo dosta taj duh doma, taj duh da kada se završi predstava, da možemo da pričamo do zore o predstavi ili o smislu života. Tako i da đuskamo i da puštamo našu muziku, da ne slušamo playlistu nekog kafića. I tako. Zahvalni smo naravno Ustanovi kulture Vuk Karadžić, no mislim da je krajnje vreme da se posle 8, odnosno sad već ušli smo i u 9. godinu, vratimo našem domu. E, za kraj, znači ono kao sad serije, filmovi, sve se to dešava, stvarno se dešava neverovatnom dinamikom. Tako je. Ti radiš jednu seriju sada. Tako je, na TV Pinku, serija Zakopane tajne po scenariju Žarka Jokanovića. Kako to na italijanskom zvuči? Segredi se polti. Segredi se polti. A na španskom Salvados enterrados. O, bravo je. Da. Pa ja tako volim da gledam kako da drugačije da prevedemo. Isto jedan jako zanimljiv žanr koji mora do kraja da se igra, zato što je mik zapravo i melodrame i komedije, najlakše reći sapunica, ali zapravo i sapunica i svi žanrovi dostupni na TV-u zahtevaju takođe potpunu posvećenost i igranje do kraja. Znači, ništa na pola. Znam da ti ništa ni ne radiš na pola, nego se potpuno posvećuješ i to će beogradska publika večeras, ako se organizovala za karte, moći da vidi. Ako se organizovala, ljubim te i volim. I ja tebi. A hvala ti što si bila tu. Hvala.